U našem timu spremni su za trodnevni izazov. Ono što iznenadilo Orlove jeste odluka selektora Rusije da najbolje plasirani teniser Andrej Kuznjecov zaigra tek u dublu. Medvedev je debitant u reprezentaciji i da dobije prednost u odnosu na Kuznjecova već u svom prvom debitantskom, tako da kažem, Davis Cup meču je iznenađujuće poprilično za nas bilo, ali opet kažem, to je kvalitet ruskog tima jer imaju sva četiri igrača koji su prvih 100 na svetu, tako da oni mogu da budu kombinovani i u konkurenciji singlova i dublova. Igrao sam protiv Karena prošle godine i znam šta da očekujem. Veoma je mlad i krenuo je dobro na turu, već je oko 50. mesta, ali mislim da ako budem igrao dobro, ako budem igrao svoj tenis, mislim da imam šanse i da... Eto, daću sve od sebe kao i uvek i da nadam se pobedi. Kuznjecova mogu da ubace da igra trećeg dana bilo koji od mečeva, tako da ta opcija postoji, a opet vidjet ćemo i za dubl da li će ostati ova kombinacija. Očigledno je ovo možda najjača njihova kombinacija što se dubla tiče i nisu hteli da ga verovatno zamaraju sva tri dana da igra. Sa druge strane, Rusi u duhu onoga što je izjavio njihov teniser Konstantin Kravčuk očekuju bratski meč. Postaraju se pokazati svoj luči tenis. Potrudit ću se da pokažem najbolju igru. O očekivanju ne mogu da pričam trenutno. Sitnice će odlučiti. Kvalitetni su igrači. Nadmetat ćemo se, pa ćemo videti. Dublovi su na programu u subotu. Tu se sastaju Nenad Zimonjić i Viktor Troicki sa Andrejem Kuznjecovim i Konstantinom Kravčukom od 15 časova. U nedelju od 13 časova na programu je prvi meč u pojedinačnoj konkurenciji. Selektori oba tima imaju pravo da sat vremena pre početka meča zamene igrače.